U, ovaj je vamo lijevo iza pumpe. Koliko imaš metaka za sniper, ja imam 5. Ima na ovaj, eti. Imaš još tu još 7. Ja, mor. Ja, ova marshmallow glava, druže, ja rekao da ga hitam, ono nisam. Moli? A ti si ga. Ja gledam, kako ga ja nisam, brale. Kako sam se cimno vamo, ja, ono lampa, ja mi se čovim. Ja ubi, on je krenuo da ga revivuje, brate. Vidio sam, ja sam mu skinuo 2 puta po 34. Pušti meni ovaj drugi kill, molim, daj. Ajde. I sada imamo rasplet, sada, opa, pada jedan, no scope! I, riđi, gubi health, jel ono. Neće dobi big shield. Da li sam tražio? Pa, ne bih znao odgovoriti. E sad šta reći? E sad koju poruku posrati, kome? Čak zad ima gleda. Posrati čuješ ti. E bro, idi po čak. Aha, ovaj je tu. Da. E ti ga tu gdje sad? E sad to sam u glavu, shielda. Ajde, ajde! E, mrtav je. Treba mi malo... Nemaš launchpad? Ne, imam samo campfire. E, to malo ništa neće pomoći. Ali ja ne, ovdje ispred njihovu bazu. A pazi, vidiš njih dvojicu tamo. Ako nije dobio mrtavije, marshmallow. Oni kao da čekaju nešto gore, neki čep. Kako sam falio ovo. Nokan. Bro, jesi što si ga i ti falio živote? Ne ja to. Aj pucaj moj. Dole to. 72 ugao, pita roka, da ćeš ti ubili. Pita, no onaj tamo, noka ubili, ođe su mrtvi vojica. E tamo je jedan hitan 105. Onaj brat, onaj ružni skin. Pa da sam slurp neđe vidio, daj, kako bi mi fino lego. Nije slurp, ali je čak da ga. Meti za snajper. Evo. Čekaj, nemam ja puno, evo ti ovako, evo ti 15. Može. Sad imam 27. E, nisi dobio launchpad možda? Ne. Imaš dolje mini iza. Uzu sam. 25 bijeli, lijevi ovaj, nokan. E doktor, jedan gore na vrh terena. Ajdemo na njihovo. Dobio sam kill. Ekstra. E doktor. Jedan je skroz gore gore na vrh terena sad. 105-1, a kako sam glup, mogu sam ga headovat. No nisam znao koliko je bully drop. Tamo kod onog dropa. Ha. Ona je od gore nas čeka, ne ništa ne čeka. Enoga glide, možeš ga. 24 shielda. I ja isto. 24 još. Vidi onoga tamo, e to, bro. Pusti meni meti ili loot od ovoga tu lik. Ajde. Ako dobiješ za sniper samo malo daj majke ti jer... Hoću, evo za sniper sam dobio. Uff. Evo, dođe. Što metak, ona ima 2 snipera jebote. E dobro, hvala. A u, ođe neko u blok. Pazi lijevo. Kuda mi je metak prošlo, što sam kraut to. U, sleđa i gađaju, to, ne vidio, ne provaljuju onda.
Sad će ja doći ovome ođe iza leđa. Nema pušta ništa nikog. Da, 105 vamo ispred, nokan jedan ispred. Mrtao ovaj. Bravo. Ovamo sa jedan oko jednoga. Mrtvi su. Na dvojicu. Pa dam ništa fall damage-a. Da, 105 gore. Vidio sam. Ovaj drugi ima rocket launcher, nema snajpera, ja mislim. Vidim. Ona ima dva snajpera. 105 hitano, ovaj se je bačio rocket. Samo idi do treće visine. Ezeko. Uff. Jesi ti god da pleš? Ne, već se. Lagano. Lagano, 6 kW. Stefane, sam za... 11 zajedno. Stefane, sam zaslužio jednom mliko, mislim. Hvala. A to što mi sjediš na ovu robu nema veze, ala. E, tamo onako ideš tamo puni to.